Iglene uši života. Ana Bojanović. Čovek nije čovek. Čovek je planina koju su koraci preimenovali u pređen put. Ruka koja maše snoviđenju i polazi u susret materije i duha. Čovek je dobrodošao zaborav dana koji su otimali mladost i zalutali osmeh u prašume gubitaka. Čovek je pozlaćena tuga, poezija uklesana u kamen za susret sa budućim. I zlatan prsten oko rukohvata stepenica snova. Čovek je osjećaj samo njegovom stomaku obimljiv. Čovek je gorsko jezero koje se ugnezdilo u oči. Ljubav koja teško stiče razumljiv i vidljiv oblik. Melodija izgubljena između prstiju neveštog svirača. Ponovo nađeno sunce u iglicama pada kao zlatna kiša. A ljubav je vlakno vunice preširoko za iglene uši života.